Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje informativne emisije Danas za petak, 9. avgust. Moje ime je Ana Kekerić, na početku pregled vesti dana. U Srbiji se vlast neće menjati nasiljem na ulicama, kaže Vučić. Vraćanje poverenja građana u medicinske radnike i zajedničko građenje zdravstvenog sistema. U planu pokretanje sistema za hitno obaveštavanje javnosti. Karavan bezbednosti saobraćaja održan u Vrnjačkoj banji. Jubilarna 10. frezijada za vikend u Progorelici. Podrška tokom dojenja, slogan ovogodišnje nedelje dojenja. Akcija javni trening za porodicu uskoro u Kraljevu. I sutra sunčano i veoma toplo, temperatura do 32 stepena. Vreme je da prestaneš da čekaš i počneš da stvaraš prilike. Ako veruješ u lepotu i snagu svojih snova, voliš svoju zemlju i ne pitaš samo šta je tebi dato, nego šta ti možeš da daš i čuvaš svoje korene, spreman si da hrabro skočiš u budućnost. Banka Poštanska štedionica. Budućnost počinje sada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je sinoć da se vlast u Srbiji neće menjati na ulicama i nasiljem već na izborima, a da je hajka oko litijuma krenula sa ciljem rušenja njega i vlasti u Srbiji. Naravno, i dalje još mnogo stvari ne znamo. I zato sam rekao, dajte da radimo, da proveravamo, jer moj posao je da brinemo o vama, ljudi. Da brinemo o vašem zdravlju, o našem zdravlju, o zdravlju Srbije. Ne, nego sam ja bolestan i luda, oni su divni, pametni altruisti, pa će da vas oslobode ludaka koji bi želeo da zatruje Srbiju. Ja stvarno verujete da oni više vole Srbiju nego ja? Ja stvarno verujete da bih ja da zatrujem Srbiju, a oni bi da je čuvaju od mene koji bi da je otrujem? Ja stvarno verujete da Loznicu vole oni koji su je ugasili viskozu sa 11.000 zaposlenih, koji su je ugasili svaku fabriku od mene koji sam doveo u Jadi i Antimint? Od mene i nas koji smo doneli ne odluku, već obezbedili da ne povećavajući javni dug izgradimo i autoput do Šapca i brzo saobraćajnicu do Loznice, koji smo izgradili onako velelepni stadion u toj Loznici. Pa oni vole više. Je li moguće da verujete? Ne verujem da je moguće da verujete. Ne verujem da je moguće da verujete da ja kao predsjednika imam još 2,5 godine svog mandata samo. Želim da otrujem svoje ljude, naše ljude na kraju svog mandata. Nemoguće je. Ne znam da li ćemo podržati to, hoće li biti ili neće biti nečega. O tome ćemo odluke da donosimo u mesecima i godinama pred nama. Ali znam samo jednu stvar. Uvijek ću biti na strani naroda, štitit ću narod i nikada neću dozvoliti da i jedno dete se razboli, da i jedan starac ili starica se razbole zbog naše političke neodgovornosti. I to mi je prioritet. I to mi je nešto što je najvažnije na svetu. Na kraju moja poruka svima koji su se uplašili i zabrinuli, a koji su mi danas slali stotine i hiljade poruka posle najava kako će da me proteraju preko Drine, kako ću da učim kako da plivam, kako da trčim i bežim. Meni je Srbija sve. Živim za Srbiju. Sve ove godine sam živeo za rešavanje svakog problema u Srbiji. Borio se za svaku pobedu u sportu, kulturi, pre svega ekonomiji, ali i politici, na svakom mestu, u svakom momentu. I nikada mi to nije bilo teško. I najponosniji sam predsednik na svetu, zato što sam predsednik Srbije. Neće biti rušenja na ulicama. U Srbiji će se vlast birati na izborima. To što neki zamišljaju da će nasiljem da promene nešto, neće promeniti ništa. A ja da bežim i da idem bilo gde drugo, ne pada mi na pamet. Srbija je mesto gde sam se rodio. Srbija je mesto za koju sam sve dao, koja je meni sve dala. Srbija je mesto gde ću da umrem. Nikada je neću napustiti. I borit ću se zajedno sa vama do kraja za pristojnu i modernu Srbiju. Nema predaje.
U prvih 100 dana rada Ministarstva zdravlja fokus je bio na trudu da se povrati poverenje između građana i medicinskih radnika, ali i ukaže na značaj preventivnih pregleda i razgovora sa građanima kako bi se zdravstveni sistem gradio zajednički, rekao je ministar zdravlja u Vladi Srbije, dr. Zlatibor Lončar. Prvih 100 dana je i malo i mnogo da bi se uspostavio neki rezultat i da bi ga ljudi videli. Nije bitno šta ja mislim, bitno je šta misle građani. Ono na čemu smo se trudili da povratimo poverenje između građana i medicinskih radnika. Pokušali smo to kroz preventivne preglede, mislim da smo jednim delom uspeli, ali tu se nije završio posao. Nastavljamo to još snažnije da radimo od 1. septembra. Svi naši građani preko 40 godina, da li imaju knjižicu, da li nemaju, bez zakazivanja, biće u tom programu da se urade sve neophodne analize, da pokušamo da dođemo do problema, ako ga imaju, i da ga rešimo na vreme, da ne dolazimo u situaciju u kojoj se trenutno nalazimo, a to je 2/3 ljudi od kardiovaskularnih bolesti, od karcinoma i nekih drugih bolesti, da nam umre, da se maltene ne prepoznaju do samog kraja. Podižemo svest građana, uspostavljamo saradnju i hoćemo zajedno da gradimo sistem. Drago mi je da smo uspeli da povratimo program transplantacije posle dužeg vremena. Još jednom apelujem na sve da nam pomognu da se priključe preko 2000 ljudi čeka na transplantaciju organa. Videli smo, pokazali smo da to možemo da uradimo. Treba nam jedinstvo cele Srbije i crkve i svih drugih organizacija da bi mogli da dođemo do tih svih 2000 naših pacijenata kojima je to jedini način da prežive, jedina šansa za život. Ono što je bitno, sve te infrastrukturne objekte koji se rade smo ispratili i stavili smo u obavezu da radimo i nove. Ono što znate i čime ćemo se baviti, da sve ginekologije ili sva porodilišta obnovim. To nam je prioritet broj 1, tako da plus sve druge bolnice, domove zdravlja, nabavka nove opreme, su deo onoga što moramo da uradimo, dajemo nove specijalizacije, da zapošljavamo nove ljude. Ponosan sam jer smo krenuli opet u ritmu 2 puta godišnje, da zapošljavamo najbolje studente, najbolje medicinske sestre, medicinske tehničare, da ih šaljemo na usavšavanje, da im dajemo doktorske studije, da završavaju o trošku države. To su neke stvari na koje sam ponosan, tako da je to deo samo onoga što smo radili ovih 100 dana. Kako bi se sprečile razorne posledice oluja, zemljotresa ili poplava, nadležni planiraju pokretanje sistema za hitno upozoravanje javnosti na opasnost od elementarnih nepogoda. Kada dođe do pojave koja može da ugrozi život ili imovinu građana, dobit ćemo SMS upozorenje. Obavešten građanin je bezbedan građanin. Uvodimo sistem kada dođe do pojave koja može da ugrozi veći broj života naših građana, odnosno njihovu imovinu, da oni putem SMS-a dobiju najavu. Konkretno, ako Republički hidrometeorološki zavod proceni da će se desiti veća količina padavina koja može da izazove bujične poplave ili veće količine snega, građani će tačno na toj teritoriji dobiti upozorenje, naveo Luka Čaušić, načelnik sektora za vanredne situacije. Preventivni projekat Karavan bezbednosti saobraćaja, čiji je osnovni cilj povećanje svesti građana o važnosti i poštovanja saobraćajnih propisa i unapređenja bezbednog učešća u saobraćaju, održan je sinoć u Vrnjačkoj Banji. Preventivni projekat Karavan bezbednosti i saobraćaja, čiji je osnovni cilj povećanje svesti građana o važnosti poštovanja saobraćajnih propisa i unapređenja bezbednog učešća u saobraćaju, održan je u Vrnjačkoj Banji. Pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije Mirko Kokotović rekao je da se agencija svake godine, tokom trajanja Love Festa, trudi da svojim aktivnostima priđe mladim ljudima kroz promovisanje upotrebe sigurnosnog pojasa i bezbednostnog sedišta za prevoz dece. Sigurnosni pojas ima jako veliki uticaj na posledice saobraćajnih nezgoda. Svake godine izgubimo preko 120 ljudskih života samo iz razloga nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Sam pojas ima funkciju da nas zadrži ukoliko dođe do saobraćajne nezgode, sprečava kontakt vozača i putnika unutar vozila, sprečava kontakt vozača i putnika sa čvrstim delovima unutar vozila, udarac u šofršajbinu, čvrste delove, zatim ispadanje iz vozila kada se desi saobraćajna nezgoda, tako da pored simulatora prevrtanja imamo i simulator čelnog sudara,
koji na jedan, da kažem, zanimljiv način i u kontrolisanim uslovima dočaramo svima koji probaju taj simulator koliko su jake udarne sile pri brzini od samo 6 km/h, a onda svi koji probaju shvate koliko su ti, mogu da zamisle koliko su te sile jake pri nekim realnim brzinama koje su 10 puta veće od sile na samom simulatoru. Direktor sektora komercijalnih poslova Automoto Saveza Srbije Nebojša Mandić iskazao je zadovoljstvo što Automoto Savez Srbije učestvuje u akciji Karavana bezbednosti saobraćaja zajedno sa ostalim partnerima i naveo da se oprez u vožnji podrazumeva tokom cele godine, a naročito tokom letnjih meseci kada je povećana frekvencija saobraćaja. Naročito u toku letnjih meseci kada je povećana frekvencija saobraćaja, kada je veći broj automobila na ulicama i putevima po Srbiji, što u tranzitu, što naših vozača, i izuzetno je i od ključnog značaja poštovati sve saobraćajne propise radi sveopšte bezbednosti u saobraćaju, odnosno smanjenja broja nesreća i, da kažem, poginulih učesnika u saobraćaju. Operativni centar Automoto Saveza Srbije radi 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana godišnje, znači na dobro poznatom broju telefona 1987 mogu se dobiti sve neophodne informacije koje su potrebne za put, znači pre svega zadržavanja na graničnim prelazima, zatim ako ima nekih radova na putevima i tako dalje, što je jako važno prilikom planiranja putovanja, i ovom prilikom apelujem na sve vozače da dobro isplaniraju svoju rutu, da pre svega voze odmorni, da poštuju saobraćajne propise i da ne prave velike klimatske razlike između spoljne temperature i temperature u vozilu koje su od ključnog značaja da bi na kraju dana bezbedno stigli na svoje odredište i na taj način, kako da kažem, i sačuvali i svoj život i ostalih učesnika u saobraćaju, odnosno da bi bezbednost svih učesnika u saobraćaju bila apsolutno 100%. Načelnik Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova, pukovnik Slaviša Lakićević, rekao je da su preventivne aktivnosti poput karavana za bezbednost saobraćaja važne kako bi se menjala svest kod učesnika u saobraćaju o poštovanju saobraćajnih propisa. Mi ovdje želimo iz Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i ostali naši partneri, da kroz razgovor, kroz direktan kontakt sa svim koji učestvuju u saobraćaju, pokažemo koliko je poštovanje zapravo saobraćajnih propisa jako bitno da bismo bili tamo gde želimo, a to je ono što smo zacrtali, da budemo među 10 najbezbednijih zemalja Evrope, a Evropa je, znate, najbezbedniji kontinent što se tiče bezbednosti saobraćaja. Prošle godine smo imali 501 lice koje je poginulo na našim putevima, od toga je bilo 268 vozača, 81 putnik i 134 pešaka. Od ovih 268 vozača, nažalost, u momentu nezgode, 50% nije koristilo pojas. 81 putnik je poginuo prošle godine u nezgodama. Od tog broja 2/3 nije koristilo sigurnosni pojas u momentu nezgode. Ako kažemo da pojas, a ne kažemo, nego to su naučni fakti, da pojas od 60 do 80% sprečava nastajanje teških posljedica kao najbolji element pasivne bezbednosti, onda vidite samo kad bi taj jedan segment ljudi ili naši građani došli na nivo koji koriste skandinavske zemlje, da koriste pojas preko 97-98% na prednjem sedištu, a preko 90% na zadnjem sedištu, koliko bi života spasili. Mi smo u ovom trenutku negde na oko od 15-20% na zadnjem sedištu, negde oko 70% na prednjem sedištu, to je vozač i suvozač. Znači, moramo da menjamo stav i svest o učešću u saobraćaju, moramo da brinemo o bezbednosti, moramo da shvatimo da jedan trenutak nepažnje ili opuštanje može da nas košta, ne samo nas, nego i drugi učesnike u saobraćaju. Projekat Karavan bezbednosti saobraćaja sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprave saobraćajne policije uz partnerstvo Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Saveza Srbije, Crvenog krsta Srbije, Nacionalne vozačke akademije, Opštine Vrnjačka Banja i Turističke organizacije Vrnjačka Banja. Pratite informativnu emisiju danas. Ovog vikenda u Progorelici se održava 10. jubilarna frezijada. Tim povodom naš današnji gost je Slavko Marić. Slavko, dobrodošli.
Hvala. Evo još jedan lep događaj u Progorelici, kao što rekoh, 10. put za redom. Hoćemo li, eto malo da sumiram utiske, kako je to bilo prethodnih 10 godina? Koliko je bilo teško organizovati zapravo jednu ovakvu manifestaciju? Pa da, sad kad vratimo film, kad je to krenula prva i sa idejom kojom smo, da kažem, krenuli, entuzijazmom, i sad kad sve to premotamo, šta smo sve preko, da kažem, leđa preneli i kako je bilo tih, da kažem, organizacija i korone i i promene mesta dešavanja i ostalo, sad to, da kažem, je izraslo u jednu ozbiljnu manifestaciju i ja mislim da sigurno možemo da je svrstamo u neki 10 manifestacija ovde u opštini Kraljevo sa tradicijom i sa brojem učesnika kojih i posetioca koji dolaze na nju. A tu je na red došla i ova 10. Koliko učesnika je prijavljeno za ovu godinu? Pa vidite ovako, mi nemamo klasične prijave, to na primjer isto ovih zadnjih 10 godina, mislim dok to organizujem, uvek me neko pita, došao bih, ali nemam frezu. U suštini je freza nešto što se mi okupljamo oko nje i ona je, da kažem, centar tog dešavanja, ali u suštini pozivamo sve ljude da dođu koji žele, da kažem, da se provedu, zabave, opuste taj dan, jer stvarno je to nešto drugačije od klasičnih sabora. Prostor na tim frezama ima, svi učesnici su, da kažem, sa onim prikolicima gde sigurno mogu da se provozaju na frezi, posle toga uz hranu i piće pod šatrom da nastave druženje ceo dan. Ali naravno, eto, moramo reći da program počinje već sutra. Šta će to biti prvog dana frezijade? Da, prvog dana organizujemo, naš fudbalski klub OFK Progorelica organizuje jedan fudbalski turnir frezijada, to je tradicionalno, da kažem, turnir, gde ove godine učestvuju Budućnost iz Konareva, Ribnica iz Jovci, Sloka iz Kaone. U polufinale je u pola pet i u pola sedam su prve dve utakmice. Nakon toga kreće naveče frezijade, gde su nam gosti Srećko Šušić i Stevo Damjanović. Sutradan u nedelju krećemo u 10:30 sa trkom freza, gde će učesnici, tu već postoje prijave, gde će učesnici pokazati ta svoje umeća u vožnji freze. Zatim kulturno-umetnički program je u pola 12, gde dolazi nam kulturno-umetničko društvo iz Oplanića. Zatim imat ćemo jednog zdravičara koji će pozdraviti sve goste i Rade Vukosavljević je ispričati jednu, da kažem, legendu, odnosno priču o česmi koju ćemo podići, da kažem, u Progorelici, u memorijalnoj česmi Vrata spasa, i ispričat će neki, da kažem, deo istorije gde pokazuje ta Vrata spasa, gde cela srpska vojska se provukla kroz kanjon Ibra sa sve kraljem i sa administracijom, i da nije bilo tih Vrata spasa, možda ne bi bilo ni Kapija slobode, odnosno Solunskog fronta, i vjerojatno prvi svetski rat bi se okrenuo u nekom drugom smeru. Koliko su mladi danas posvećeni selu, koliko neguju tradiciju i koliko će zapravo njih biti u nedelju? Pa gledajte, Progorelica kao i sva ostala sela, da kažem, ima, da kažem, odliv stanovništva, ali taj dan svi dođu, da kažem, da se vidimo, da se provedemo, da, jer generalno nekad dolaze ljudi dosta iz inostranstva, dolaze ljudi iz Španije, Švajcarske, iz Nemačke na taj dan, jer u suštini zabeležu u svom kalendaru i, da kažem, svoj odmor prilagode tome. Hoćemo li pozvati sve one koji možda do sada nisu posetili ovu manifestaciju da dođu i vide sve? Naravno, naravno, da. Znači, pozvao bih svi koji, da kažem, imaju freze i mogu da dođu ili iz nekog razloga do sada nisu, da da kažem, 10. jubilejna stvarno bude masovna, pošaljemo jednu lepu sliku u svet i, da kažem, kroz celu Srbiju. Svi koji, da kažem, žele da se provedu, naravno, taj dan mogu doći. Posle ovog defilea koji kreće u 12, obezbeđeno je, znači, šatr sa hranom i pićem, kulturno-umetnički program, se nastavlja dalje Orkestar Šumadinci i Vera Matović će biti u večernjim časovima gost na frezijadi. Zahvalio bih se turističkoj organizaciji Kraljeva i gradu Kraljevo na pomoći u organizaciji ove manifestacije i, kažem, još jednom u nedelju svi dođemo lepo i delu da Progorelica bude sledeći vikend, odnosno ovaj vikend, centar dešavanja u Kraljevu. Meni je to na kraju, ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju i naravno da nastavite ovu tradiciju. Hvala vam na to. Dom zdravlja Kraljevo i služba polivalentne patronaže obeležili su Svetsku nedelju dojenja i to pod sloganom Budimo bliže, podrška tokom dojenja za sve. Svetska nedelja dojenja se svake godine obeležava kako bi se povećali znanje i svijest o značaju i prednostima dojenja i obezbedila podrška dojenju. Služba polivalentne patronaže pri Kraljevačkom domu zdravlja trudi se da svakodnevno pomaže budućim mamama, pa je tako bilo i na današnjoj školi roditeljstva gde je tema bila Budimo bliže, podrška tokom dojenja za sve.
Patronažne sestre najveći deo svog radnog vremena se bave dojenjem, tačnije pružaju podršku mamama i bave se svima onim što je potrebno da se to laktacija započne i da se uspešno što duže zadrži. Međutim, ovu nedelju posebno koristimo da istaknemo koliko je važna podrška svih nas mamama koji doje. Znači, ne samo nas zdravstvenih radnika, nego uži članova porodice i koliko je znači i zajednice u cijele zajednice je podrška jako važna. Zašto to govorim? U Srbiji 19% beba doji do 6. meseca. Sa jedne strane, a s druge strane imamo statistiku da samo 3 do 5% mama iz nekih medicinskih razloga ne može da doji. Ako uzmemo da je dojenje veoma važno i ima velike benefite i za zdravlje i za mamu i za bebu, onda nam je ta podrška vrlo, vrlo važna da bi taj procenat dojenja bio mnogo, mnogo veći. Zašto? Jer u stvari dojenje je ulaganje u budućnost, u zdravlje i mame i bebe. Kada je dojenje u pitanju, najbitnija je psihološka podrška, kažu iz polivalentne patronaže. Prosto smo danas u takvom svetu informacija, puno nam je svega toga dostupno i mamama je na ruku da mogu da pročitaju puno toga o dojenju. Ja preporučujem da te informacije koje dođu do njih o dojenju budu zaista stručne. Ono što imaju u našem gradu, to je ta škola roditeljstva gde mogu da dođu da se informišu o dojenju, kako one mame koje prvi put postaju mame, tako i one koje nisu bile prvi put uspešne, a sada bi htele da ta dojenje bude uspešno i da duže traje, znači da dođu da nas saslušaju što možemo, da im kažemo i da pitaju ono što ih zanima. Tako da svakog petka u 9 sati u našim prostorijama polivalentne patronaže Doma zdravlja Kraljevo se odvija škola roditeljstva. Nedelja dojenja je kruna i ponos pedijatrije, istakla je načelnica ove službe. Podsećamo sve sadašnje, odnosno buduće mame, buduće dojilje, a naravno i njihove porodice i čitave zajednice koliko je važno i koliku prednost ima sam čin dojenja. Ako bih rekla da je majčino mleko najprofitabilnije i uvek dostupno i najekonomičnije, onda je jasno zašto je bitno dojenje ne samo mamama kao mamama i deci pored njih, već to je ulaganje u neku budućnost, u zdravlje deteta i naredno bilo kakvo praćenje. Ako bismo rekli da je to mleko optimalne temperature, savršenog sastava, dostupno i uvek, da kažem, adekvatno prihvatljivo od strane deteta, onda znate da sam emotivni moment koji se dešava između mame i bebe je od velikog značaja baš preko tog mleka. A koliko je škola od pomoći budućim mamama, svedoči Kristina, koja je svoje iskustvo podelila sa nama. Imam dete starosti 4 godine. Želim samo da kažem da svoje prvo dete sam dojila, da je to veliko pozitivno iskustvo i mnoge prednosti ima dojenje. Inače, moje dete je prevremeno rođeno prvo dete, tako da dojenje mu je pomoglo u rastu i razvoju kasnije i prosto u samom sticanju imuniteta. Još malo je ostalo do rađenja druge bebe, da li ćeš isto to primeniti i tada? Naravno, već od sada, pošto evo za koji dan ulazim i u 9. mesec, tako da se pripremamo i za dojenje drugog deteta. Škola roditeljstva za sve buduće roditelje otvorena je svakog petka u službi polivalentne patronaže sa početkom u 9 časova. Turistička organizacija Sportski savez Kraljeva i Sportsko udruženje Aktivna Srbija uskoro će u Kraljevu realizovati javni trening za porodicu. Ova aktivnost ima za cilj da uključi što veći broj dece, mladih, ali i starijih građana da se bave fizičkom aktivnošću i samim tim doprinesu svom zdravlju. Sportski savez Kraljeva i turistička organizacija još jednom imaju lepe vesti za naše sugrađane.
U četvrtak 15. augusta na Trgu srpskih ratnika biće realizovana nova akcija Javni trening za porodicu, tačnije pravi sportski dan, koje će biti jedno od najinteresantnijih i uključivaće celu porodicu, a sve to zajedno sa udruženjem Aktivnija Srbija. Ovu manifestaciju smo organizovali prvi put prošle godine i naišli smo na jako lep odziv naših sugrađana, što onih starijih, što naravno roditelja s decom, što nas posebno raduje. Svakako ova manifestacija za cilj ima ukazivanje važnosti na bavljenje fizičkom aktivnošću i naravno neki naš plan je da pokažemo na jedan zabavan i kreativan način da roditelji i deca zajedno mogu da učestvuju u fizičkim aktivnostima. Što se tiče samog sportskog dana, on će biti podeljen u tri dela, imaćemo trening za odrasle, poligon, odnosno aktivnije malce za decu od 6 do 12 godina i igre za decu, mama i tata, hajde da se igramo, za decu uzrasta od 3 do 6 godina, tako da jedan zaista raznovrsni sportski dan nas očekuje u četvrtak na Gradskom trgu i ja pozivam sve naše sugrađane da nam se od 19 časova priključe i druže sa nama. Turistička organizacija Kraljeva će manifestacijom Javni trening za porodicu zatvoriti jako uspešnu saradnju sa Sportskim savezom što se ovog leta tiče, a sasvim je sigurno da će vrlo brzo ponovo da udruže svoje snage. Naše zadovoljstvo je zbog toga što sve ove manifestacije i Veseli sportici, i 3 na 3 i fudbal, kao i manifestacija koja je pred nama održana na centralnom gradskom trgu. Kraljevo ima najlepši trg ne samo u Srbiji, već i u ovom delu Evrope i naše zadovoljstvo da uvek možemo da ga pokažemo u nekom drugačijem ruhu. Ovo ruhu koje nas očekuje u naredni četvrtak bit će takođe obojeno sportom. Ja pozivam sve zaljubljenike u sport, sve rekreativce da dođu na Trg srpskih ratnika i da zajedno sa nama vežbaju jer u zdravom telu, u zdrav duh. Aktivnija Srbija, kao što i sam naziv udruženja govori, tu je da pomogne i usmeri građane da se više posvete nekoj vrsti sporta i budu mnogo više vremena aktivniji, a mnogo manje pred ekranima. Jedna manifestacija poput Sportskog porodičnog dana je pravi način da se upravo svi više aktiviraju. Na mladima sve to ostaje, a šta ćemo da im ostavimo? Ostavimo upravo kulturu vežbanja, da i oni svakako budu aktivni, jer onaj čovek koji je aktivan, on je jedino tako može da bude zdrav. Ono što kažu stručnjaci, nijedan lek ne može da zameni fizičku aktivnost, a fizička aktivnost može da zameni mnogo lekova. U to ime, četvrtak 15. avgusta u 19 časova na Trgu srpskih ratnika, biće jedna lepa manifestacija koja će okupiti cele porodice. Tu će mama i tate moći da se druže sa svojom decom. Naravno, deca će moći da imaju, da se odazovu nekim zanimljivim igrama, a usto će roditelji koji su doveli decu moći da treniraju sa raznim rekvizitima. Ono što je važno, svi ćemo biti na jednom mestu, u isto vreme ćemo biti aktivni. Kako biste bili deo Javnog treninga za porodicu, možete se prijaviti na zvaničnom sajtu Udruženja Aktivnija Srbija. Ali, iako to ne učinite, prijave će biti moguće i na sam dan održavanja manifestacije u četvrtak 15. avgusta od 19 časova na našem glavnom gradskom trgu. Obaveštavamo vas da je na teritoriji grada Kraljeva u toku druga faza suzbijanja ambrozije, biljke koja predstavlja opasan alergen za ljude. Uništavanje ambrozije vršit će se hemijskim i mehaničkim tretiranjem isključivo na javnim površinama. Vlasnici privatnih parcela na kojima je uočena ambrozija dužni su da preduzmu propisane mere za njeno suzbijanje. Prisustvo ambrozije možete prijaviti odseku za zaštitu životne sredine na telefon 315-30 ili na mail jeap@kraljevo.org. Tretiranje ambrozije finansira se iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za 2024. godinu. U skladu sa članom 52 Zakona o policiji Republike Srbije, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu snimaće i fotografisati učesnike javnih okupljanja koja će se održati u Vrnjačkoj banji.
Komisija za nagrade i priznanje Skupštine grada Kraljeva poziva građane, preduzeća, ustanove, organizacije, mesne zajednice, društva, stručna i druga udruženja da podnesu predloge za dodelu priznanja i nagrada grada Kraljeva za 2024. godinu. Obrazložene predloge u pisanoj formi potrebno je dostaviti komisiji najkasnije do 29. avgusta ove godine, a potrebne informacije mogu se dobiti u Odeljenju za poslove organa grada Gradske uprave Kraljeva, Odsek za poslove Skupštine grada, Kancelarija broj 106 ili na telefone 306 017 i 306 063. Javni poziv objavljen je na zvaničnoj internet stranici grada Kraljeva i u Ibarskim novostima. U razmatranje će biti uzeti samo blagovremeno podneti predlozi, a priznanje i nagrade biće uručeni na Dan grada Kraljeva, Kraljevdan 7. oktobra 2024. godine. Priznanja i nagrade grada Kraljeva su zvanje počasnog građanina, diploma zaslužnog građanina, diploma zaslužnog preduzeća i ustanove grada Kraljeva, diploma zaslužne sportske organizacije, zatim diploma zaslužne obrazovne ustanove grada Kraljeva, diploma zaslužnog udruženja građana grada Kraljeva, oktobarska nagrada i specijalna nagrada za podsticaj humanosti Milomir Glavčić. U našoj zemlji sutra pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab do umeren na severu i istoku, od sredine dana povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura sutra u Srbiji kreteće se od 14 do 21, a najviša dnevna od 32 do 36 celzijusovih stepeni. Sutra u Kraljevu vedro, sunčano i toplo. Minimalna temperatura 16 stepeni, maksimalna dnevna do 32. Podsjetimo se još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. U Srbiji se vlast neće menjati nasiljem na ulicama, kaže Vučić. Vraćanje poverenja građana u medicinske radnike i zajedničko građenje zdravstvenog sistema. U planu pokretanje sistema za hitno obaveštavanje javnosti. Karavan bezbednosti saobraćaja održan u Vrnjačkoj banji. Jubilarna 10. frezijada za vikend u Progorelici. Podrška tokom dojenja, slogan ovogodišnje nedelje dojenja. Akcija Javni trening za porodicu uskoro u Kraljevu. I sutra sunčano i veoma toplo, temperatura do 32 stepena. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.